Mislim da nisu dovoljno. Mislim da nisu dovoljno. Pa ne znam sad koliko bi mogla da dam neku procenu. Ja sam Kraljevčanka i mislim da je možda 50%. Moja neka gruba procena. Možda ja nisam merodavna za to. Pa kako ko, jesu i nisu. Mislim da više ima koji nisu. Vrlo malo. Vrlo malo, jer se sve svodi na to kada završe određenu školu, da posle toga ne čitaju ni natpise na prodavnicama, nego ih pamte po nekim markantnim objektima i tako se kreće, a ne da čitaju knjige i da se obrazuju. I za, kod nas se uopšte ne pridaje značaj kasnijem obrazovanju u toku životne dobi, kasnije i radu i tako. Pa mislim da većina ono nije, pošto ja ne volim da čitam, ali možda ima dosta, ima obrazovanog naroda ovde kod nas, dosta.